prévoit de sortir de ce couple-là. Dobar dan. Dobar dan. Ništa novo, nova kiša, novi datum. Novi datum samo novi, i ništa nova više. Kiša, novi problemi. Da. I vi odranili. Jesi. Ajde, ko će da mi kaže šta sad dalje? Pa evo, da se zahvalimo putevima Srbije, učinili su nešto, bar stavili su znakove. Znakove, da, vidim. Da niste vi insistirali odranije, a i mi ne bi ni to uradili. Ali eto, zahvalimo i se što su bar znakove postavili. Dobro. Ništa ajmo nije da rađeno, znači problemi su isti. Što se tiče opštine, ja sam slao dopis da nešto i oni preduzmu, do sad se nisu oglasili, već ima mjesec dana. Znači, kriznom štabu za vanredne situacije sam napisao dopis. Niko se nije javio, ni sreten Savov, ni pa neko od njihovih zamjenjenika. Jednostavno, trebamo im samo 3 dana pre izbora. Onda su tu kao miševi, ulaze u dvorišta, donose upaljače hemijske, kalendare, 3 dana pre izbora. Dobro, zejtim brašno. To nisu donosili. A, ovog puta nisu. Stavimo upaljače hemijske. I po neki kalendar od prošle godine. Eto, to je to. Dobro, ajde vratimo film nazad. Bio je onaj gospodin inspektor. Bio je, tako. Onog dana kad se ja došao, on je ušao u kola i odošao odmah. Tako je bio. I od tada? Bio je. I od tada je bio još neki 2-3 puta. Kažu da su dolazili ponovo. Da, da se... Čekaj, ajde neka priča ja, jedan. Znači, došli su još 2-3 puta samo da vide. I to je to. Postaje se na isto. Ništa se nije promenilo. Ništa. Oni igraju na kartu. Ovi ljudi su glupi. Mi ćemo da dođemo. Oni će da se smire. Opština će im da po par čizme. Oni će da ću tu. I to je to. Dobro, aj sad ponovo. Naša priča. Naša priča. Sreten Savo dođe ovamo samo da se slika, ako ga neko slika da pogleda. I to je to, ljudi. Dobro, šta da im tražimo? Da... Ja, ovaj, šta da im tražimo? Znaju oni što treba da uradi. Ovo je njihov propust. Od puteva Srbije, a ovo od ozgo što dolazi voda, je propust opštine. Znaju gde treba da prokopaju reku i da naprave nasip. I tu su upoznati. Niko ništa ne radi. Svi se prave ludi. Ovaj čovjek trpi štetu. Ovaj čovjek trpi štetu. Evo ga. Ovo stoji već od 11. januara. Da. Ova voda? Ova voda. Evo ga, taj neće ni da izađe čovjek. A ko je gazda tu? Šta je sejao čovjek tu? Evo ga, sad je krompir. Seoski i sad tu ništa od toga ne može. Sad može da pravi ribnjak. Jednostavno. On je isto. Ja sam malo poviše isto. Njiva mi je pod vodom. Vi ste stavili ovde beton, ogradu. Pa kako da ušao sad radite? Moj kanal postoji, tako da voda... Ne, ne, ali ovo, ovako ste se zaštitili, ili tako? No, samo to drugo ne može. Podzemne vode i dalje, vode mi se ulaze. Ulaze podzemne vode? Navukli po metar, metar i po sve, pada. E, onda gleda kuda je do kuću, odleti već to. I taj evo ulazi si. Kod tebe? Pa i ne. A ti tamo kako izlaziš? Ne, ne, pa kako izlazim? Ne izlazim ili kružim na gore pa izlazim. Evo, gledaj. Ko izlazi, provleće se tu oko kuće. E, kuće se provleće, kao kuće. Ti si baš dovodil dosta puta, jedini što dovodiš. Ne, ne znam šta da ti radimo. Ma mali mene, nisam ja bitan, da da vidimo što. Zapališ gutku. Pa nisi, ja znam da nisi. Ajde sad. Ti bi ga rešiškat bi, ali te bar si ni slikat. Više da se ne obraćamo opštini. I putevima Srbije. Evo ovog puta ako neko čuje iz Republike. Neka reaguje. Znači, opštinu otpišemo kao nisu zainteresovani za ovu sirotinju. Otpisani smo. Znači, njima trebamo... Pošto opština više ništa neće da preduzme. Na sledeći korak, da li ćemo sutra ili prekosutra, obavestit ćemo Ministarstvo unutrašnjih poslova, blokirat ćemo put. Traktori, ja to još odavno pričam. Da izleznemo i gotovo. Ne smeju te ni kazne. Pa neka kazne do mojega. Pa i ovo je kazna. Pa i ovo je kazna, gledaj ti. Nije ovo samo 2-3 mjeseca trajnje. Kad ti ne možeš izlezniti u kuću ti ulazi. Pogledaj, pliva. A sad gledaj, ima da pada još 3 dana. Da. A ovo je 4. put. Odi kako su napravili ovaj asfalt.
Bitno je da oni prave tamo neki robosti. Može li ti 20 propusija da nigde ne ide voda?